gde ste, braću, kakve vola danas? Dobrodošli u novi video. Pesma izlazi za dva dana, znači vreme samo kuca. U subotu u? Dva. Bravo, u 14 časova. Tako da spremite se, izgrmite lajkove i? Šerujte. Možete čak i dislajkove ako vam se ne svidi, jer fora u tome što... Dislajkove isto. Šalim. Vidite šta sam našao. Dislajkovi također pomažu u treningu, ali... bolje bi bilo da lajkujete. Nadam se da ćemo se svidjeti pesma, znači ono spot puca. Danas radimo pogodi thumbnail, pogodi ime klipa na osnovu thumbnaila. Igor mi pokazuje, skinuje neke thumbnailove ovdje, on je moj kameraman, za sve koji ne znaju, zapratite ga na Instagramu, ja čula 19. Za sve koji ga ne znaju, on je znači moj kameraman, snima, ali ponekad snima sa mnom, ne za mene. Sa mnom se piše odvojeno. Aj, kameraman imaš za fokus 5 sekundi, bro. Eto. Koje video, video je. Znači, ajmo, krećemo od prvog klipa, prve slike, koja je Bakina. Bakina slika. Ova je jako, ova je... Dakle, novija. Dakle, ajde, ajde. Znači, ova je jako dobro, zato što je poučeni klip, poučeni, znaš. Ovo je... Ah, svi me koleno. Ovo je kako sam skupio pare za Porschea, ajmo je, dalje. Tako je, tako je. Kimi's Life mi ukrao ideju, ovo je moja ideja. Cenkam se sa Kinezima, jesi tako nešto zove? Koje je tačno ime, znaš? Cenkanje sa Kinezima. Izbila svađa, to znam. Ozbiljna svađa, to pišu kao naslov. Sve fake, sve fake. Da, ajmo dalje. Prank... Ovo sam ja snimao sam. E, moram da kažem tačno ime klipa, ne? Da, moraš, da. Ajde, sad ću probam. Najveći klip ikad. Zašto je moj brat snim. Kucamo glave jaj... Ne, kucamo... Kucamo glave kucamo jaja. Se glavama u zagradi jaja. Oh my god. Ne, čekaj, čekaj, čekaj. God bless. Kucamo se glavama za Uskrs. Je li tako nešto? Kako se obrijali i ofarbali glave. Obrijali i ofarbali glave. Glupan baka prase, kako naziva se ovaj klipove. Glupan. Đota, fejkujem svoj život. Mislim, gledaj, ja ne moram da pomenem tačno ime. Ne, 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 ne. Photoshopujem svoje slike da pomislite da su prave. Ne, kako sam upoznao Cristiano Ronaldo. To je to, tako iz treće, ali ovo je sve Photoshop, a ljudi su povjerovali, znaš? Da, ja sam bio povjerovao što najgore. ja sam vidio sliku na Instagramu sa Ronaldom i onda sam rekao mora da izbacio klip i video klip i bio sam Zašto je izgledalo ubedljivo? Pa izgledalo ubedljivo. Dobro je određen Photoshop, da, ti si glup. Da, top je. Buraz, lik je uradio senku na krilo da bi ono, čemu pričamo, baš se potrudio ono. Pa jeste, jeste. Janko, room tour, šteta, ne, soba vredna 20.000 evra, 20.000 dolara. Tako je, tako. Uočeni u krađi sa Jankom. Ne, Janko i Jano uhvaćeni. Janko i Jano uhvaćeni, pa što si pičko. Baka, prase i sam znaš, pogodi koja je pesma, challenge broj, ovo je prva epizoda, jel' tako? I sam znaš, ne piše i sam znaš. I sam znaš koja je pesma, challenge, tako mu se zove challenge, ja snimao svaku epizodu, ti meni našao pričaš, glupa ne glupi. Ajde, ajde, od 1 do 10, Kinez. Kinezi ocenjuju moj outfit. Oh, ne se! Ne si retarda! Ne si retarda, bre! Maš gajbi! Maš gajbi, bre! Maš kuć! A nisi gledao! Gledao sam klip. A nije pisalo crveno. A možda je ovo kao... A ne, jesam, jesam. A možda nije bilo zato što gledao na forum možda. A da, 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 da. Kinezi ocenjuju moj... Aj ovo pisao. Janko smuti challenge. Nije smuti challenge. Ne. Janko... Aha. Šta je bilo? Šta je bilo? Kako nije smuti? Nije smuti challenge. Janko, pravimo shake. Ne. Janko... Je najjači. Jedem voće, 20. Ma važi, koje voće si... Ne, opredajem se, ovo nejasno, ovo ne. Pravim najzdraviji shake na svetu, ispovraćao sam se. A što ubacio mleko onda, kakav retard? Ne znam. Ajmo dalje. Aaaaaa. Kako sam prevario ribu u vodi. Prevaro story time. Najjači klip, brad. Kako mi suzi. Ovo sam ja snimao. Ja još gledam, nema njega, nigde njega skinut ću ovo. Bottle flipujemo sa 3 metra. Tako nešto? Ne. Bacamo... Flašu sa terasu. Bacamo s... Bacamo baz sa 3... Ne, nemam pojma.
Bacamo bas za 3 metra. Zove se, bottle flipujemo najveću flašu na svijetu. Pa to sam i krenuo da kažem. Nisi rekao. Bottle flipujemo. Ali najveću flašu na svijetu. Pa dobro. Ajmo dalje. Šta je ovo? O, ovo lagano, ovo znam. Ovo je jedan od poznatijih klipova. Ovo je muđin klip. Znači je tvoj. A ovo je muđin klip koji se zove Vuk Mob vs Gastos Trke, nešto tako. Ovo je mukbang od Sare Stanković, najiskreniji mukbang. Znaš sve, brate, yeah. Bura, prati, moraš... Aj ovo, aj ovo, ajde. Drama. Fake drama sa Baka Prasit. Ne, nije, ne zove se tako. Pa dobro, ali... Pa, ne, možeš morati... Baka Prasit započeo dramu. Ne. Baka Prasit mi isprozivao devojku. Ne sjećam se, neko, mislim... Aj, aj, povaj. Zove se tipa Baka Prasa me isprozivao, tako nešto. To. Baka me isprozivao, nova drama. Okej, okay, blizu, ja se prihvatam. Blizu, prihvatam se, prihvatam se. Koliko mi je spojeno sad? No. A, šta je ovo? What the fuck je ovo? Ribi izašao šesti prst, tebe, ne? Riba ima bradavicu na nozi. Ajde, Buras, pokaži. Probaj da ne kažeš wow. Oh, brate. To postavljam čim je ovako tamo. A svi prave isti. A svi prave isti, da, i on je snimao ovo retret. Glumim bebu 24 sata. Ne znam kako za klip, čega pitam da mi se svidio na tamo ne. Isproba hranu za bebe. Hranu za bebe, isproba hranu. Da, znao sam ovo, sam zaboravio. Znao zabavio. Malo sutra. Janko zove kurve. Ne. Janko zove pedere. Ne. Ne znam šta je ovo. Opet sam samo vidio tamo gdje. Zovem Kevu da je kažem da je kurva. Ne. Zovem Čodinu Kevu da je kažem da je kurva. Jel zove nekog? Ne. Ajde pomoć daj neko. Jel ima veze s telefonom? Ti si bio na tome kad je bila ona drama sa Mekijom. Sa Mekijom? Poligraf? Janko, nema veze s poligrafom. Ima, nije poligraf, a kako drugačije... Detektor laži. E, to je to. Šta tako mu se zove klip? Da, to je tamo nekako. Detektor laži, nasu klip. Moguće... Never have I ever sa Bakom, Ana Lazarević. Ne. Jesam ili nisam, ne. Ne. Kako nije Never Have I Ever, a drže jesam i nisam. Ne zove se tako naslov klipa, nije to. Da li bi ušlo u parove, baba? What the fuck, zašto znaš to? Jeste, ali kako? Nemam pojma, sećam se klipa kad je snimao. Oh. Ovo mi je najgori thumbnail, ali znam koji je. Story time, kako sam za malo karao ženu stariju od mene. Ne, kako sam za malo karao ženu od 40 godina, znaš tako. Jesi ti sam izbacio klip koji ti se zove kako sam za malo? Kao, nije priča kako si to uradio, kako sam za malo. Da, nešto tako. I kako sam za malo poginao od tortine. Pogledajmo srpsko-hrvatske riječi. Vid Nika Ilčić part 2. Ja mislim, part 2. Bežao sam od policije posle mature, po toga. Ne zove se tako klip. Story time, Janko, matura. Ne. Janko, Kjeva Kuni. Što voliš Kjeva Kune non-stop? Ne znam, aj prerajam se za ovo, ne znam stvarno. Čekaj, ja moram da ga nađem ovdje. Ovo je thumbnail Buraz iz 2006. Šta je ovo? Au, jeste story time, bežao sam od policije, posle mature, da. Da, a što uvijek pišu ljudi? Evo ti. Janko... Neki teretana. Ne, koristim kroz proteine, 500k specijal, Q&A. Ovdje imao 500k? 50k, izvijek. Da, 50. Šta koristi proteine? Da. Upitnik. 50k. Q&A. To bi bilo to za ovaj video. Eto, obavezno se spremite za pesmu, poručite najjače majice na sajtu delfinarija.net. Zapratite nas na Instagramu, je to adresa. Da. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I